Ljudi, danas bih isto takođe više tema da pokrenem. Prva tema je vezana za invalidska pomagala i položaj nas osoba s invaliditetom u Srbiji. Jedna gospođa je na TikToku postavila komentar, iznenadila se, kupila je preko Ruda toaletna kolica. Ta toaletna kolica služe i za odlazak u toalet i za tuširanje. Gume su propale i tražila je da kupi gume u Rudu. Ljudi moji, jedna guma ili točak 3000 dinara. Znači, ženi treba 12.000 da promeni 4 točka. Kažu, nova ta toaletna kolica se kreće oko 16.000. Ja sam joj preporučio, da, i rekao je taj serviser da te točkove naručuje iz Kine, tako da sam ja predložio da sama odu u AliExpress i da... Si vredan? Tako i treba. Vidimo se. Tako da, ljudi, zaista neverovatno. I postavio sam apel takođe na TikToku, ako neko želi lično meni i udruženju da donira jedan klima uređaj. Javio se jedan TikToker i čovek nam je obećao, ako ne uspemo do juna meseca da nađemo neku firmu koja bi nam pomogla, on bi, čovek nam izašao u susret. Tako da, evo, još jednom apelujem TikTok i na YouTube-u i na Facebooku, ako neko želi da našem udruženju donira klima uređe, neka nam se javi na broj 064-162-5580 ili nek nam piše na phoenixosi@gmail.com, jokicbranko1@gmail.com ili majmunče ili zaokruženo A, kako neko zove taj Ed Monkey i tako dalje. E sad, ljudi moji... E, zdravo komšo! Evo, idem gore do brda malo. Hvala. Aha, jeste, super je. Evo, komšo taksista se javio. Evo, neko mi ispala jabuka. Da ne okrećem video, pošto ljudi vole da kad gledaju video, da vide ko im govori. E sad, ljudi, kad sam već kod tog Mankija, na tim toku sam postavio par fotografija, onaj kralj Nikola, ovaj crnogorski, i naš kralj Petar. Bacao sam smeće, ja se izvinjavam. To su karikature. Dobar dan. To su karikature koje prikazuju našeg kralja i crnogorskog kralja. I to je, ljudi, to su podaci Austro-Ugarskog carstva, gde su njih 1000 čuvalo je celu Crnu Goru, a napisali su za Crnogorce da su to obični razbojnici i ljudi koji vole da pljačkaju i da su u zaštiti Austro-Ugarske. I zanimljiva je stvar, ljudi, vrlo malo ima takvih, mogu slobodno da kažem, idiota. Ćao, komšo!
koji ne žele da priznaju. Da su poreklom Srbi. I najgore od svega ljudi što imaju, kad nemaju argumenta, par njih je počelo da me vređa zbog mog invaliditeta. I pravo da vam kažem, ja sam 22 godine u invalidskim kolicima i navikao sam na svakakve uvrede i svakakve komentare, tako da sam oguglao na te neljude. I uvek ponavljam da ljudi nisu svesni da svako može da završi invalidskim kolicima u deliću sekunde, može da se oprizne u kadi, može da se skotrlja niz stepenice, saobraćeni udes, da ga neko udari na pešačkom, tako da svakog sekunda svako od vas ko je pokretan može da završi u kolicima, tako da s tim što vređate nas osobe s invaliditetom, u suštini vređate sami sebe. Jedan od njih je rekao ljudi da su Srbi majmuni, i je kao ako su Crnogorci poreklom Srbi, znači Crnogorci su majmuni. Zdravo, zdravo, faco. I navodno, ovo je valjda bilo cilj priče, da smo svi mi ljudi poreklom od majmuna i da kao ne lupam gluposti. Ljudi, ako prihvatimo tu teoriju ljudi i čas Darwina da smo mi postali od majmuna, onda Boga nema. I samo lud čovjek može da proguta tu priču da smo mi poreklom majmuni i da smo, da potičemo od majmuna, i navodno evolucija je ta koja je od majmuna napravila čoveka. Pa čekajte, ako je to tačno, zašto postoje majmuni još uvek? Zašto ovi majmuni, od kako mi znamo za sebe, nisu evolucijom dostigli opet nivo čoveka i postali ljudi? Tako da ti lažni Crnogorci koji vređaju kad nemaju argumenta, kad im se iznese istina, oni počnu da vređaju. A još jednu stvar da im kažem, da nije bilo Njegoša kome su oni rasuli kosti po Cetinju i odavno su hteli da mu unište mauzole na Cetinju, a sad ga mrze kao da je Nemac, ne mogu da prežale što je napisao Gorski vjenac i na početku Gorskog vjenca napisao posveta ocu, posveta prahu ocu Srbije. Boli ih što je Njegoš pričao da je Srbin, a da nije Njegoša, niko ne bi čuo za te, za to pleme koje je živjelo na Kamenitom brdu. I nažalost, Koštunica im je dozvolio da namoknu more, i da nije bilo Amerikanaca, nikada oni ljudi ne bi imali svoju državu. Ja se izvinjam, morao sam da zastanem zbog saobraćaja. Tako da, a ljudi, dokazala nam je i savremena istorija da su, nažalost, Srbi iz Crne Gore izdali sopstveni narod, odlučili da uz pomoć onog mafijaša, dilera oružja, droge, Mila Đukanovića.